pozivam se vama, još ćemo da igramo Skywars na Diamond Networku, znači, jo, što mi nešto sad prihvati. I ako čujete vamo, ima mama i još neke žena, znači, igramo Skywars, znači, evo nas na, kao što sam već rekao, Diamond Networku, samo da, fuck, jo, kako mi je ovaj kaktus, ja kaktus, znači ne volim, kad ima ovako na nekim mapama, znači, to mi je nešto, baš, vidite, da, htio sam reći da, baš nemam sreće na ovome serveru, i pozivam se vama na sljedeći, što sam ponovo počeo epizodu, what the fuck, znači, idemo, fuck, mala, bjež, Lara, koji sam ubio, fuck, nisam, Lara, što me naleš, Lara, ona je već verovatno sve pokupila, da, jebaj babo, da, i šta sad radimo, sad, gore, kao što ste vidjeli, nema čestova, šta sad radimo? Evo nam ostaje da pišemo tim. Jedino to. Zato što ne mogu ništa, ne mogu ni ruku, ništa. Kad je sve pokupla. Možda ima dovoljno nešto. Molim te. Led. Stvarno. Da, znam, probušću. Ajde nešto dole ispod. Ja sam se sakrao. Da, vjeta, nema ništa. Što je ono glupača. Znači, mi smo bili u istom onome gore havezu. I mi se, znači, trebamo tući, ali ona je pala dole. Ošla. Znači, pala dole, ja sam sad vijeta, pao vam dole i nemam ništa. Da, još me neko tuče. Lara došla da me tuče. Sa Ender Pearlom. Dijamantskim mačem, da, baš Ender Pearlom. Da, baš Ender Pearlom. Pa stvarno. Pa jebo ga kralj. Pa bijeli smo ostali jađe, ona. Evo, štim. Čekaj. Ajde, znači imam za Tibera, Lar, će biti naša žena. Znači, da vidimo gdje će Lara unići, aj, gdje. U čekanje, what the fuck, zašto ne da piše hrast? Da, je, Lara smo, idemo. Fanny je izašao iz igre, znači ja i Lara smo. Ne možemo tim. Gdje si? Skačem. Gdje ga si ne? Samo nas je dvoje, što bi ti ne možemo tamo. Ja ću te ubiti, a ti mene ne može. Ja, pa ne je gotovo. Pa ja ću ne kilam. Šta ona traži, vred? Hoće tim sa mnom. Ja sa njom tim neću. Zato što sam previše stekovan. What the fuck, zašto sam toliko glup? Smanjiti smo čankove, tako da... To je cool. Jel... Gdje je ona? Jej, pobjedio sam! Pobjedio sam.
Pobjedio sam. Šta ćeš sad, Lara? GG. Napišem GG, ajde. Ne, GG. Ajde, dobro. Bra, ajde. Ja kak sam se uštekla. Čekaj. Oš. Čekaj, naučim PvP. Odete naučim PvP. Ajde, te moći. Dajte činat. Ne znam. Šta ne znaš, bolo? Ti normalno. Evo pista, ajme igrati. Ajme igrati, ajde. Nemoj mi zajebavati, ajde igrati. Na šta? Na koji, ajde? Na koji si ušla? Piramida. Piramida, jel? Jel piramida? Mislim da nije. Da... Nije. Kačem, gdje me vidiš, ba? Gdje me vidiš, ba? Nismo na istom, tupača. Daj glupa. Kako ne glupa? Da. Jel ona? Sono ti, Lara. Lara. I ja naspadam znači. What the fuck, zašto mi miš baga? What? Miš mi baga. Joj, djematski mač. Ajde dođi, samo nek neko dođe. Samo nek dođu. Ne. Ne me tučeš. Fuck, mene ovaj gađa, fuck, baš Lara. Jel ubio Laru? Jebo ga, ubio nam Laru. Kako ću ja pobijeti bez Lare? Fuck. Nek se priča. Ako sam Aj zguraj me. Mene ćeš gurati. Ko je onaj? Ne izađe. To mi dođe. Že onaj. Jebom tu momu. Kakav kill? Gdje je bio ga? Ne! Nisam ga vidio, fuck! A ne, zašto? Zašto si me... I ljudi, to je bilo to za ove epizode, vidim se sljedeće, da veliki.